Mi smo bez obzira na razliku igrali maksimalno skoncentrisano. I mislim da je sa time smo pokazali respekt prema budućnosti. Reću vam zašto. Ja sam kao igrač igrao, počeo sam od najmanje lige pa sam igrao Euroligu. Imao sam prilike kad sam igrao te male lige da igram protiv velikih igrača i onda ti veliki igrači dođu i igraju 50-30% i dobiju nas 10-15 razlike. Ali ja sam posle svake takve utakmice nisam mogao da imam poštovanje prema tim igračima. A onda smo igrali protiv pravih igrača, protiv velikih timova, dođe pa ti dobije 40 razlike, ja zadovoljim. Vidim, poštuje me, bori se, svaka čast. To je naš pristup bio večeras, da pokažemo respekt prema budućnosti, svakom momentu smo igrali 100%.